i ništa, ja se, brate, našibo tih tableta, ovo ono, i otišao na meč. A njemu je rođeni burazer, olimpijski rvač. Da. Pa oni po ceo dan rvaju po kući, brate. Oni su po kući, možeš mislio kad su mlađi bili, šta je to bilo. Pa se rvalo po cijeli dan, tukli se, nabadali se. Pa su, znaš koga bi iskrivio, brate, onog Straleta, onaj, tako da. Savjet za sve žive, pogotovo za roditelje. Upišite dijete, muško-žensko, na bilo koji sport, samo da je sport. Da li bi za 1000 eura izlomio Božo trokuta? Dobar dan, poštovana publiko. Dobrodošli u 11. izdanje Psihokasta. Moj današnji gost je jedan od najboljih mladih amaterskih boraca, član Fight Company tima, član reprezentacije Srbije u MMA-u, double champ srpske MMA lige, Vojislav, ali ne Koštunica, Vojislav, ali ne Šešelj, Vojislav Simičić. Što se radi? Ja, ali si me nahvalio, kod da sam Conor, evo. Čekaj, nisam slago ništa, jel? Nisi, nisi. Si da počujem pro lige? Jesam, jesam. Su dvije kategorije ili? Nije, jedna ista. A jedna ista? Ali dvije sezone? Da, da, 2021. Nije to onda double? Pa nije, branio sam da kažeš, evo. Tako je, tako. Šampion jedne kategorije koji je branio titul. Dva puta, ali dva pojasa. Dva poja, to, ja zbog slike, zato. Kako ide, što se radi? Evo, ništa, brate, vratio se pre dva dana, to je prekjuče se vratili iz Crne Gore. Sad malo odmor, pauza i posle na treninge. Bio si, imao si meč u subotu. Koji je danas dan uopšte u piču? Sreda, kod, sreda. Ko će ovo povatati? Ne znam, brate, pakao mi je glavu. Imao si meč u subotu za reprezentaciju Srbije protiv bratske reprezentacije Crne Gore, no, jel? Onaj, pobjedio si na bodove. Kako se zapiješ zvao protivnik? Pavle Basković iz Prometeja. Tako je, Prometej Nikšić, reprezentacija Crne Gore. Pobjedio si na bodove, ali ono što ljudi ne znaju, da si im ozbiljnih zdravstvenih problema. Ozbiljnih. Pričaj. Pa, brate, misli, pripreme su, kad sam došao ono u BG, dobio sam taj staf opet, izlečio se, imao sam možda 3 nedelje priprema za taj meč, sve full, kako se zove, sam odradio to, i zadnjih bukvalno 2 dana na putu, mi ono, to jest 2 dana pre puta, mi izađe onaj staf, a ja sam mislio da je bubuljica, i kako zove ništa u putu, sam vidio ono već da nije to i da me boli ruka. Ja ga iscedio, brate, imao sam šta da vidim, ono, rupa ovolika. Katastrofa, još smo putovali, brate, nešto 10 sati, ma užas. Stigli tamo i ja ono zove Krki i kaže, Krki, ono, pogledaj ovo je ono, stav, kaže, jeste, došao Savo, ono, ne može da veruje, kaže, kako je, reku, nemam pojma kakav, u petak, ono, sam skinuo kile, sve full, ono, među sam imao kilo preko, ja reku, sad ću i putu da kaliram, i top. Ja to večer stajam na vagu, brate, 68.200, ono, ništa nisam kalirao, još sam dobio. Znači, skoro 2 kila preko, jel? Skoro 2 kila i kaže mi Krki, pa nema šta, to mi je zbog kao stav za država kao vodu organizma, jer se tako brani. I mi šta ćemo, kako ćemo, Savo kao da kaže ovaj nešto, se otkaže kao mečer, kako i to ne dolazi u obzir, sad ću da skinem kako god kile. I ništa, to večer ono prespavao i ujutru u sauni se namučio, brate, ono je užas bio, da sam sat vremena, jedva sam skinuo. Alo, navikavaj se, samo ću ti to reći. I brate, stigo, hvala Bogu, skinuo te kile, ne znam ja kako, da sam skinuo i ništa, posle toga ono mi Krki napisao kako da vratim, malo da se rehidriram, ali sam dobio temperaturu to večer kad sam stigo od stafa i ujutru na dan meča sam imao ceo dan. Popio taj, kako se zove, taj dan sam ceo bio na antibiotic, popio onaj cirprocinal za ovaj, kako se zove, za staf, popio brufe, ma našibo sam se svim mogućim lekovima. I ono, negde posle, šta znam, oko 3-4, mene ono trese temperatura, ne mogu da stojim. Savo došli Krki, doneli mi, kako se zove, neki valjatilov hot, neki tablet, tablete, da me samo, da me malo ovo prođe. I kaže, kuć, nema šta uveć, ako imaš, da, ali pre toga mi rekao, kao, izmeri ti temperaturu, da vidimo da li imaš, ako imaš, kao, da ne radimo večer, kod je kuć, da radimo meč sad, ono, izpovi najveća cala za njih, 10 sati, da kaže, već, kao, izmeri ti temperaturu za svaki slučaj, kao, neću zebam, ja nisam normalno ni merio, ali ono, vidim, u sred kotora, brate, meni je hladno. Ono, užas, nema, ne znam kako bilo. Da, i to, kod stepenja, meni hladno. I ništa, ja se, brate, našibo tih tableta, ovo ono, i otišao na meč. Ok je bio me, u kakvom sam stanju bio. Kako je bio meč, ja nisam uspio gledati. Pa, prva runda, bio je generalno dobar, ono, prvu rundu sam ga pogodio onim spinning kickom,
To je dobro bilo i pogodio sam ga nekih par high kickova da sam ga otvorio tu ispod oka. Čekaj, ste imali kacige? Nismo. Čekaj, semi pro ili amaterski? Pa semi pro, ali ono bez kako svetsko, ono. Samo one deblje rukavice i cijevke. Da. A čekaj, što se tiče pravila, to nema laktova, nema koljena, jel? Ovo su kao ima pravila, nema kao koleno u glavu. Da, u tijelo može, jel? U tijelo može. I tu sam ga ono otvorio fino u toj prvoj rundi. Ali sam vidio, otvorila me se šansa da ga srušim, kako se zove, pogodio sam high kick i digao ruke, ja ga srušio i vidim, ono, riknjavam, brate, čim su te razmeni. Ja onda, ono, u gardu i Savo kao udara, ja znam, ako sad krenem udaram, riknuću i posle toga nema šanse da, znaš, još dve runde ima. I ja tu se štekao malo pametno, u drugu rundu isto, ono, srušio gužicu, držao udara, koliko sam na iskustvo, bukvalno sam ono radio. I treću sam dao malo veći volumen udaraca i dobio ga, ono, da kažeš, decision. Ubedljivo. Kakav je bio sleđa? Pa ništa, brate. Osjetio sam da sam fizički baš bio jači od njega i dosta iskusniji. Ovaj, kako se zove, i to je to otprilike ono meč. Pa vidi, ja sam isto par meča odradio na antibiotike. Znači, užas. Ti si trenirao na antibiotike, smo se vratili stajali. Vidio si recimo puls. Ono, pa pođeš malo tegove, dižeš puls. Da, čuka će diskoči. Hoće diskoči, brate, ne ono, nešto nije u redu. Meni se isto to desilo. Nisam imao nikad na meč stvarno temperaturu, to je stvarno drugi level. Mogu misli kako ti je bilo. Ali kad te stvari prođeš... Meni odmah, brate, šofar prošlo kroz glavu. Rekao, sad ako imam još 2 kile, sad skinem to. Ono, još da mi nije to mi krlo, rekao, sad se samo da ne skinem kile i onda mi izađe još koji. Rekao, nema šta, jedan i ako izađu sad, brate, jedan meč mogu odraditi sutra, nek izađe naš, šta će. Ali dobro, hvala Bogu, ono, sam skinuo, odradio to. Bitno je da sam pobedio to i za reprezentaciju i za sebe. I onda sad malu pauzu, malo da se povratim i vidjet ćemo posle šta i kako. To, posao si odradio, pobjedio si, sad, brale. Ma i do mjesec dana, vjeruj mi, odmorit to, zaliječit sve. Jer mi, kad smo mi vratili iz Tajlanda? Martu, tako nešto, kada biš? Mart, jes, sad ću ti reći. Mart, a misli Mart. Mi smo svi to imali. Da ja, meni drugi put ovdje. Tebi drugi, ako ne i treći. Tamo sam jednom i kad sam došao ovo drugi put, vrati. Imali smo svi. Ja sam bukvalno zadnji dan dobio, ja sam vas, vi ste tamo svi dobili, ja nisam imao, ja sam vas sve zajebavao. I onda sam računao će me karma. Normalno klepit, pošto vas zajebam i rekao kupit ću ja antibiotike kad se budem vraćali, pa ću ja onako dobijem i ne kupim antibiotike, zaboravim, dođem u BG i dobijem. Na glavu, je, tu sam s ovim sam meč odradio i onda sam malo kao odmorio par dana, vratio se u salu, počeo trenam, jedan mi izašao na potlijek. To znam, to sećam kad Kukala ti, majka. A što je glupo, ne znaš ono dalje je bubuljica. Ja sam mislio prvo bubuljici, veki mi kaže u sredu kao tako je meni stav bio. Ja rekao, ma brate, ovo je sigurno neka bubuljica. Mrači te, veki. Mrači me. I ja, brate, u petak ono vidim, a inače mi trnila ruka, brate, nisam mogao da dignem. Ja onda se našim onih diklofena da samo da me popusti ta bol. Da i sad mi ovdje stoji rupa na školka. Užas. Meni je, ja sam bišio mi potkožna bubuljica na potiljak, jer nije mi imalo smisla da imam onaj, ali ja nisam pio antibiotike. Normalno, ja sam idiot. Samo mazao kremu onu, koja je također antibiotska, ali, znaš, nije to. Izašao mi na potiljak, ja sam mišljio da potkožna bubuljica, probao sam da iscijedim, nije moglo i napravio sam ranu. Ta rana je stojala 10 dana, sjećaš se, ja sam s tobom tada i grappling radio, jer ti kažem, ušebote, ali me boli ovo, nešto, ovo nije u redu. I dođem kući, kažem Mariji mojoj, ajde mi skini mi ovu koru, da probamo da iscijedimo, nešto mi ovo, ne djeluje mi kao da je bubuljica. I ona meni skine. Rupa. I pincetom je ono skine, kaže, ti imaš rupu u glavu. Imam sliku. Da, postao si ono u grupu, snima, brate. Ono volka rupu. Ovako duboko. Bobanja se vidi, kunen ti se. I odatle izlazi i vidi. Samo crvi što nisu izašli, kukala ti majka. Normalno, ciprocinal odma. Ni slučajno trenirati, jer je najveći problem kad se mi krenemo znojic, to se samo širi onda. Onda se zustavit ne može. A inače, ko ne zna, neka googla. Ma da i on je umro, brate. Staph infection. Vidi, ima različitih oblika. Da, ali nije son. Ali ljudi su od toga umirali. Zašto, glupo, ne znaš kako se zaleče. Ja sad, na primjer, sad krenem, mene to plaši, lupam, ajde, odradio sam i odmorio ću, što kažeš, i mjesec dana, nije to problem, nego sad sljedeće pripreme, lupam za drugi meč i sad opet, ono mi zvizne me opet, lupam, ono, 2-3 dana pre. To kad morat ću onu krvnu sliku da vadim, nešto da vidim, brate, šta kako. Nemoj sad, dok si antibiotik, i to će biti sigurno loša. Kad završiš s antibioticima, kad dobro odmoriš, pođe izvadi obavezno krv. Morat ću da vidim to da rešim, ono, trajno, da nije. Da se ne pravi niko od nas pametan, da ne glumimo doktora, a nismo.
Ona, inače, nije to za jebancija stvarno, ali ja sam bio na Tajland 5 ili 6 puta, svaki put sam imao. Užas, oni su tamo, brate, ko... Ono je strašno, vidio si neko, i ko ima staff, dolazi na treninge, oni Čečeni, Dagestanci, oni to ne jebu, njima je to ko... Ko bubuljica, taman. Dok ih ne strafi temperatura, onda moraju do odmore. Ali ono nije za jebancija. Kako bilo na Tajland? Top, brate, meni je bilo brutalno. Prvi put, život, a? Prvi put životni iskustvo. Ali ne i zadnji. Daće Bog i sljedeći godin. Top, brate, ono iskustvo, životno iskustvo, majke mi, što mi se desilo ono u posljednjih godina, baš dobro je, što se tiče svega i ono, i vreme, i sparinzi, i što smo išli mi kao ekipa, nas 15, ono, ma top. Uboli smo vrijeme, vrhunsko, februar, mart, april, mislim je najjače, poslije doni monsuni, jun, jul, avgust, ja, tad su im kiša stalno, ja sam bio jednom, vidi, po cijeli dan kiša, brzo sam bio. Još oni džimovi su otvoreno, moram, ali te, to je zajeban isto. A reci mi, gdje ti je bilo ovako najbolje za trening? Bio si, koje si klubove sve bio? Pa bili smo u Tigeru, u Bank Tau, bili smo u onaj Puked Akademija. Ja nisam u Puked Akademija. Ti nisi. Tamo je bilo i najbolje. Nijemo te, nijednom nisam otišao. A tamo je bilo najbolje, majke mi, onaj trener, kako je posvećen i kako drži trening i kako top. Tamo je bili i Rvan i Džiu-Džica. E, zato ja nisam nišao jer sam se spremao za odbor onako ili računa, gdje ću sad da me ne povrijedi neko ili da se ja ne povrijedi sam. I to je to ono od klubova što smo, išao sam jednom, kako se zove, na ono, kod, na fokusere, one, kod onih tajaca. Ono, privatni trenici, ono to, je dobro. Jeste, ono je dobro. Ja sam išao, recimo, na Muay Thai privatne, najviše zbog kardija. Jer znam da će mi dati ono, milijardu kikova, bacim koljena, laktova, i onda znam da mi je to za kardio top. Generalno, i kad radim bare knuckle, vidiš kako se spremam, ja s vama irvam. I jitsu ne radim borbe, ali tehniku i to sve najviše zbog kardija. Da, zbog kardija, imaš i klinč, pa ovo ono, ti značilo to. Najjače. Kako si se onaj, s kim si trenirao u Zvijezdi? Pa, brati, ko je bio, mislim, bilo je tamo dosta, ja nisam pola njih ni znao. A ono, onaj PFL, njega Brandon. Se, Brandon, on je baš ubica. On je baš dobar. Koji je, brate, još bio, koji još baš bio Fizije dobar. Fizije vas je upoznao. Da, Fizije, kakav je ono kraj, onaj, kakav lik. On je nama bio prošli put kad smo imali trener, Kimoks. Ali nije sad, on se sprema za meč i drže, valjda on je njegov trener. Baš sam mislio da će onda nam održi neki. Ona je debeli da mi je držao kickboks. Ona je isto dobro udara, ali isto je meni fizije, drugi level. I ono kad ti on drži trener nekako bude, to još bolje. Ko je bio? Pa bio onaj, vrate, onaj Čakajev Anžur, onaj što ne će da bade tamo. Čekaj, to je bilo u Bank Tao. Pa da. Inače, Bank Tao je u vlasništvu braće Hickman. To su treneri rvanja svih ovih Zvijezdi, Volkanovski, i Adesanja i to i ostali. I Volkanovski je tu jedan od glavnih, jel tako? Da, on je otvorio s njima taj gym i tamo ste išli često na sparinge. Samo na sparinge, jake. Samo jaki sparinci. Brate, ja, mislim, došli ja i Veki u Bank Tao i sad nisu imali one rukavice, polnili smo samo zeme mava. Njima išlo kao... Ne, one debele, aha, za debele, ali je bilo kao boks, prvo ide stand up, pa onda ovo. I ja ulazim, oni ne znam, ono prvi put tamo, niti znam koga, niti šta, i ulazim na tatami i prilazi on i kao priča mi nešto na ruskom. Ja ga nisam ni razumio, ali kapiram naš oće spa. Oni čak misli na priču, oni ruski, oni imaju neki svoj jezik. Pa nešto mi ono izmumlo tamo, ja ga ništa ni razumio, zna da neće me voditi da gledam u... Samo može. Može, neće me gledam u Zvezde da me pita. Ja rekao, može, brate, i... Oni stvari kad ti kaže koju ćete rundu da, se bijeti. Da, koju ćemo rundu. Ja rekao, da, može. Da zakažu naprijed. To, i otišli ja Veki, iznajmili te rukavice, ono već krenulo kao drill neki. I tu završili to je drill, krenuo sparing i radimo ti, ja radio 2 runde, još rvo s onim velikim rukavicama, napunio se, mislim, onaj lik je ubica, ja sam mogao, sa bifte kad dođem na njega, brate, ne bi mu ništa bilo. I kreće sparing, brate, on ide ono 100% i tu se ono ponabadali, ali vidi, to nikad nisam osjetio, ono, 66 radi lik je, brate. Čekaj, onaj lik radi 66. Znaš, koliki onaj, brate, on je kao da je radi, ne znam ja, ono... Vidio, ogrom... ima sigurno 75-6 i to betona. Betona, baš. I ovaj, još ja mu uleteo neki double, brate, ku stup da sam udario. Znači, ono, isprlalo me, meni ruke ovako ostale. Krenuo da nabada ovo ono... A bezobrazan znači. A bezobrazan, još ima one fore neke, brate, ono, me nabada prstom u rebra, u oči, ono, lakto imate nešto, naš.
I ovaj, ali ono sve u svemu top, top je ovaj kako se bilo. A što su se oni, oni veki su se posle nešto zakačili? Da, veki ludak mu bacio, brate, bio spinning, kao nemaš spinning kickovu u glavu, još dobro. Nosio patike, znaš. A veki mu bacio front kiko u... Špicem. Špicem, ono. I on, on se valjda mislio kao da će mu slomi rebra, nešto ovo, ono. I tu isto sa vekijem, brate, se nešto pohočko, ma baš je ono džukac jebate, ono, da išao da... Vidim, koji god gym sam bio, vas da imaš dvicu, tricu, tako, ma, da. To ti je sigurno. Kod nas sad neko novi da dođe, kod nas ima sigurno jedna dvojica koji su taki, razumiješ? Ali nešto je meni ono, ajde si on prljao, brate, ti sa svima, pa ajde, nego on sa onim Brandonom se pipka, a brate, dođeš mi ono klinc, misli, boli mene uvo, kad mi tu, ja sam opet radio s tim Brundon, nije mene, onda me još izabavio još pet puta, ja ću i deseti put da radim s njim, im i to, nego što, brate, ako radi sa svakim isto naš ovo, nije, sad zovim kao ovaj PFL šampion, i onaj ubica, nije, ne kažem da je onaj kao onaj 6-0, ja ga poslije izguglo, 6-0, ono, baš radi ono M1, sve te najjače ruske organizacije, ali ono, ako radi sa svima, brate, lupam, tako prljavo radi i sad naš tim šampionima. A još sljedeće nedelje, kad sam se ja ponabadao s onim Englezom, onaj šta je Irac. Sam ja bio. E, i on dolazi budala i kao, kaže, kao lagano, lagano. On je tad bio sljedeći vikend i on bio trener. Trener, da. Držao je sparing jer su Hickmani otišli sa Fizijevom da, na meč sa Gejčijem. Da, sa Gejčijem. I onda je on držao sparing i na te smarao da ne smiješ da zapiješ. Kao, ne smije jako, još ona je krenula i ona se nabadila. Šta ne smije, kako si ti radio prošli? Ja to te da mu kažem potretno. Ne, ti, lako je tebi, tebe bolio ti da radiš sa 100% a nas. I ovaj, tako da i taj sljedeći sparing isto bio top. Bilo je dosta profi boraca, slabo ima amatera, ali je bilo, svi su radili ono MMF, par njih, što je sa MMF-a. Inače, svi su profi to... Inače, svjetsko-matersko. Matersko, da. To je svjetsko, ima i evropsko i sve. Inače, na Evropsko prvenstvo je naš Ogi uzeo srebro. To to? Da, da, to je to, to je to. Dobro, nisam full ove. Nisi, nisi. Onaj, ja sam vidio bank tao sad prvi put, znači, kad god sam ovaj, išao, bio sam i u AK, Tajland, i bio sam u Tiger Muay Thai, bio sam u Phuket Top Team. Bomba je bank tao. Top. Ali mnogo jača ekipa u Tiger. Ali više mi se svidio bank tao, ovamo sad koncept treninga i to slično, ono, kod nas kako Savo drži, ovamo, ja ono kad sam bio u ponedeljkom, nema trenera tamo, da. Nije bilo. Samo dođeš, zagraješ se kao neke kombinacije ti proizvodnja. I sparing. I sparing, nema niko naš da te... Hickman i bomba drže trening. Baš dobro. I meni se tamo isto više sviđa, ali mislim da je bolja ekipa za sparing, recimo u Tiger. Pa ima ih više, ono, naš. Vidio si Čepo kad je bio u 8-4, koliko ih je bilo iz UFC-a, par onih Čečena, Rusa. Ali mislim da će sve vremeno, sve više u bank tao da ih ide. Jer ekipa, naš. Da, i kvalitet treninga. Tako, to dođe sad taj Anžor i s njim dođe još tih 10 Čečena, razumiješ. Inače, nije Anžora Žijev. Čakajev. Čakajev. Tako nešto. Zad njega se tek čuti, vjerovatno. Ona, to ti je ono, naš, sad si rekao ima 6 mečeva, ali brale, 6 mečeva, M1, da. Fight Nights. Još i stari lik, ono ima 30 godina, ne znaš, ja za njega nisam ni čuo, naš, obično ono, a u bici još mogu misliti koliko ima još takvih, brate. Možeš misliti koliko on ima sambo, koliko on ima greplinga, koliko on ima tuča uličnih, ono, sve je to neko iskustvo, a? A i to je top i ono za nas i ono, hvala i mom timu i vama stanje što ste nas odeli tamo. Dobro je sad kad gledaš ono iz iskustva, opet ima je tamo dosta dobrih boraca, sa kim sam dobro radio sad, da Kenja me kao izdominirao, ali sam zadovoljan kako sam radio, isto bio neki 6-1, onaj neki Sulejman Lenor, tako ne znam, on je što baš dobro, s njim sam baš dobro radio sparinge. On isto ima tipa 10-2, 10-4, dobar je lik i dobro radi sa M1 organizaciju, onaj Fight Nights. S njim sam baš fino radio, još sa par boraca ti da kažeš profi kvalitetnih. Svi su mislili da njih par da radim profi, jer reku, ne, još sam ja amater. Reci, neću ja još profi, kako stoje. Stvarno, neću još dugo. A na to ćemo posle se vratimo. I brate, i kako je topio to da vidiš sad gde si, naš ono i za samopouzdanje, da možeš da radiš sa takvim ljudima, ali dobro je kako ti dođe ovako neki Anžor da te ono ispegla, da vidiš ti, znaš, da nisi ti kao osvojio tu, ne znam, neke pobede kod nas, nekad pojas dva i nešto, kao sad ti si dobar, vidiš kakvih tek ubica ima, da ono, mora još da se guli da bi stigao do toga. Ma normalno. Do toga. I moraš da znaš, on ti je tvoja, trenutno tvoja kategorija, to ti je 66, znači. Koliko imaš ti kilo, koliko se krećeš? Pa sad, 72, 3, maks, 72, 3. Ma to je 6. Za profi 6, ja za nešto ozbiljno. Pa to je i plan, to je i plan kako se zove. Jer da radiš 6, nešto ozbiljno, lupam, odeš fight night 6, 6. To su međeni od 80 kila, znaš. Da, da. Možeš ti biti s kilom bolji od njega 300 puta,
To je, brate, konjina. No, da, još ovaj skillom, brate, kao da li on, ili Burazer bio on olimpijski rvač, znaš, kad ono ga spojiš, brate. Da, njemu je rođeni Burazer olimpijski rvač. Da, pa znači, oni po ceo dan rvaju po kući, brate. Oni su po kući, pa možeš mislio kad su mlađi bili šta je to bilo. Pa se rvalo po cijeli dan, tukli se, nabadali se. Da je samo znao da tuču. Pa, bukvalno. Bio je i Mohamed Mokajev, realno najbolji flyweight. Da, njega sam nije najbolji, ali top 5. Top 5. Njega sam zvao, brate, za sparing nije hteo za to. Ali posle sam ja skapirao... Skidao je kile, da, imao je tipa, to je bilo 2 nedelje pred meč i on imao svoju ekipu koju sa kojima ono driluje, trenira zadnjih tih par dana, misli šta će sa mnom da radi, ono da se desi nešto, lupam, ja bi išao 100% sigurno s njim da se dokažem. Kad je neko zvijezda, on je recimo zvijezda, no. Prati ga, jedan pojma, milion ljudi i znaju svi ko je. Ođe god ođe, svi će rade s njim. S njim, da. Znaš, svi će se dokaži. Što kažeš, svi će zapinju s njim. I vjerovatno on ima svoju ekipicu i da ne rizikuje porodu, boli nije kurac. Ali si mu radio s drugarom, s sparing partnerom. Ja sam s nekim, pa se on malo, vrate, nešto sam ga završio. Bio, posle iskompleksirao, bio nije hteo da mi se javi posle. Uhvatio neki heel hook, ja mu ono pružio ruku, posle on kao good i ono. I ne, nije hteo da ljuto ono. Dobro, mladi, naučići. Pa dobro, nek. Inače, tvoja, da kažemo, najbolji segment. Tvoj gema je jiu-jitsu. Pa da, grappling da kaže, ono, to miksovanje, rvanje plus grappling. Jiu-jitsu, Roka Šutem Planet. Da, kod Deke. Našeg prijatelja i trenera Dejana Zabunovića. Kako ide? Pa top, brate, idem već 2 godine, boga mi. Ljubičasti pojas. Ljubičasti, ja. Jebote, život. Već 2 godine imam, preko 40 mečeva sam u jiu-jitsu. U jiu-jitsu. To. Osvojio sam 11 puta ova grappling takmičenja. I kimono sam radio 2 puta, to još da smo bili vamo u Kimuri. Ide top, idem kod Deke sad i ono i kod nas u klubu, idem kod njega 2-3 puta nedeljno. Ja juče bio. Zovu, eto. Mene svi zabaju šta ja činim od Jajko. Nikad ne znate šta može da iskoči, kakva ponuda. Mora žica se radi. Još je Deki stvarno ono ubica i kao i posvećen i kako u nas. Baš top. To je ten planet sistem, ono je, brate, ludilo šta radi. Jeste, još sad on privikava i kod nas, naš na MMA, tako da mislim da će to da nam bude top savo, ono kažeš kontrola, pozicija, udaranje, udaranje, a Dek je više za završnice i za to, ono napada 2-3 završnice iz jedne pozicije, tako da će to da nam bude... Vidi, može nam biti samo bolje. Ma normalno. Gore nema kud. Jer stvarno ja kad pogledam i godinama unazad, svi mi iz te ekipe, mislim da smo... Da nam je najgori segment, ne mogu reći parter, ali parter s leđa, da. Lupam. I ja, i Savo, i Ilke, i Janković, realno na pod smo, na leđa, tanki. Da. A dobro, i tad je drugo vreme bilo, više bila ona pozicija, GNP na badanje, sad je ono. Sam i kod kamenog je bilo prednja, zadnja, double leg, dolje pozicija i rašrafljivanje. Ali od ozgo smo svima generalno dobro. Da, smo stop. Ja ne pamtim da me neko završi... Koliko sam izgubio, par meča sam izgubio na submission, nikad mi nisu završili kad sam gornja pozicija. No. Da mi iščupa nogu ili armbar ili nešto. Nego kad sam na đale. onda me jebu jako. Samo pritisak odgaš. Samo smeš. Reci mi ovo, da se vratimo sad. Koliko si imao amaterskih mečeva? 25. 25 amaterskih. I to bi imao više nego naš ono kad su mi otkazivali 100 puta, ono, kad se meni i Veki udesi, ono, dođemo na takmičenje i oni neće da rade. Oni nas vide i neće da rade. I neće da rade. Reci mi ovo, koliko imaš godina? 21, brate. 21, 25 meča, 14 grappling meča. I rvanj sradi i kickboks. I kickboks meča. Tu sam osvojio ono državno. Ljubičasti pojav živžice. I sad je pitanje, ali ovo je pitanje za koč. Kad će ovaj mali da radi profi? Nikad. Samo amaterski. Samo jaki sparing i subota. Ali dobro, vidi, sprdamo se sad, normalno, sviđa mi se ta filozofija Savo, jer on hoće da vi toliko iskustva nabijete, da kad uđete u profi, da to bude... Pa ja sad kad gledam isto, ono, skill je najbitniji, brat. Ti kad imaš skill, ti lupa možeš kod nas odreći 2-3 meča, čisto da čuje neko za tebe, da uđeš u to profi, kako da skineš kile, da vratiš to. I onda opet sa tim iskustvom ko onaj, kako se zume, meni je krivo samo što ovo kod nas, ovaj MMF i ovo sad protiv Crne Gore, protiv lupam sad. Nije bilo i češće. Nije bilo i češće i pre, i ti pa imaš 3-4 puta godišnje, nego si odradi jedno svetsko i onda za godinu dana, opet to je malo, ovi tamo Čečeni svi, oni imaju lupam 10 puta tako godišnje. Oni fazo svaki vikend radi. Svaki vikend i još taj MMF.
ima FTD, su to svetsko sa tim najboljim borcima, rade kao mi što radimo ovde državni, oni samim tim su u prednosti. Meni je samo to što nije tipa pre dve godine, mnogo bi više bili skilovani i iskusni, da je pre dve godine tipa bio taj, ima FD došao kod nas i da smo u tom. Da, da. Tako, ali to mi se sviđa isto, ja sad kad sam pričao sa koučem, da što više mečeva, onda samim tim ti raste skill i onda ne moraš ti sad lupan biješ ovde neke naše, onda kažeš, regionalne borce, nego opet moraš da odmah zakoračiš neku jaču organizaciju. Normalno. Tako da. Šta je sad, mislim, kad si rekao decembar, možda sledeći, međutim, realno početak sledećeg godine da debituješ. Pa, ili krajem godine, ja, ono, ima sad evropsku u septembru, i nešto su pričali kao balkansku oktobru, ali to je opet neki period, da kažeš da to je evropsko da se zna. Neka bude ova godina da izrokaš još amaterski i semi pro, nema pojma. Isto. I onda kad se krene profi, realno treba samo po metru. Nećemo mi tebe gurnut prvi meč, se kolješ veđe s nekim anžurom. To. Idemo, brate, po metru. I onda se gradi priča i ti već sa 4-5-0. Da, možete. I ti danas ko uleće u KSV, da, ko uleće na PFL, ko uleće, brate, na UFC generalno, ko uleće. Da, znači, da. Danas je bitno imati dobru ekipu iza sebe i samo pametno. Pamet. To je moj neki savjet. Ja, tako i treba. Ta, jer ti sad da pođeš lupam, ja se sad ćetim odmah. A ti, po tebi, ti znaš po tvojoj koži dobro, kako ja, jesi, se... Dobro, ja se tuko sa svima svaki mjesec. Nego recimo imali smo Josip Falsaida. Ti se ne sjećaš od tog perioda. Josip ti imao 2-3-0 i odmah je bilo, ajmo, bilo moj Trušček. Trušček je tada imao 40 mečeva. Trušček došao polupijan, ne možeš ga dobiti, razumiješ? Preiskus. Drugi, sljedeći meč posle toga isto teško nešto, posle toga taj čovjek je potpuno uništen. Da. On je posle 3-2 skor, posle izgubio Truhana, čovjek batalio, nećeš to radi. Treba pametno, razumiješ, vidio nema para, od toga nema ništa. Samo, treba samo pametno, vidi, teških mečeva. Znaš koga se odmah će tim? Vekija. Vekija, da. Sjeti se situacije. Bila je priča da može da bira par boraca. Veki je izabrao najboljeg. Jesam. Onog svjetskog šampiona. Šta sam ja rekao? Da, nemoj Veki da uzimaš toga. Ne zato što ja mislim da ga Veki ne može pobijediti. Ja mislim da nije pametan. Hoće Veki s njim. Okay. Dobro, to amatersko kapiram. To iskustvo, to. Ali Veki profi, iskreno... Veki imao 17-0, 16-0. Tako nešto. Onda ga ovaj pobjedio na bodove. Da, i to su i krljali. Krljanje. Ali ovaj lik ima 25 godina, ima 300 amaterskih. Ima 30 mečeva i to ima sve, brate, po to, na tom MMF. I onda su radili revanš, ovaj opet pobjedio, ali opet na bodove. I opet se isto krljali. I opet su se krljali. I upravo je on, upravo su svi, on je sad ima iskustvo, ludačko. Da, da. Ali izgubio je nulu. E, ja mu to ne bi dao u profi. E, ja mu rekao, Veki, ne može profi s ovim likom. Opet kažem, zato što ga ti ne može pobjediti, nego... Zašto bi lupa za male pare ili za nešto to radi? Da je to neka titula, da su to neka lova. Tad moraš to ti, brate, jebi ga, hoćeš budeš najbolji, mora pobediš najbolje. Tako je. Znači, Veki, mene da slušaš, da si mene slušao. Menadžera. Da si menadžera slušao. 20-0 bi sad bilo. Inači, ali viš, Veki na žuri, Veki, a kad pričamo s njim i to za profit, o njemu se ono, on je lagan. On može, kažeš, godinu, dvije. Da, pa ne znam, meni, brate, nekako sam se zasjetio tih amaterskih dana. To jedino može bude problem. To mi je malo, sad, na primjer, zasjetio sam nekih ovako mečeva, tipa da radim turnir neki. Jer sam radio, to mi je, brate, više preko glavi džiu-džitsu. I borio si se generalno ođe sa sve istim ljudima. Sa sve istim, brate, neki sam pobedio 2-3 puta. I ono, sad imaš 3 meča u danu, naš, nekako sam prošao to mnogo puta i... Nemam više tu želju za tim. Ovako ovo tipa imaš kao, ovaj sad bio kao profi neki. Znam sa kim radim, znam za koliko radim, znam on šta radi. Smislimo taktiku, sve živo i rokaš meč. Da. I ovo svetsko isto, to je turnirski bio. Ja sa onim prvim, drugim meč što sam radio, onaj lik me dobio. Mislim, ne sporim, ja njemu povodni vice šampion bio. Ali gledao da li sam znao, lupam, radim sa njim. Smislili bi taktiku neku, nešto. Znaš, ono, bio bi to dosta drugačije. Ali vidiš, on te iznenadio, on generalno radi stand-up. Stand-up, nikad nije nikom ušao, še čak i sa leđa bio. Ja sam ono bio izotvaran, kako se zove, više sam hteo stand-up i ona tipa zadnju, ne znam, minu da ga srušim, da uzmem rundu. I ovaj, da ne srljam odmah. I onda ako je pogodio 2-3 high kicka, 2 low kicka i kako sam krenuo high kick, on me ono srušio i to pa ono nešto sam pa odmah uzom i maltene leđa i tu mu zamalo da spadne ruku, na, biš, ne na trianglu, uzom i armbar, ja izašao i onda mi trianglu spakovao, baš ono, ono, dokle, još onaj reverse. Dokle je posle stigao taj lik? Izraelac, jel? Izraelac, on je radio posle meč,
izgubio od nekog lika što je da li šampion ili je bio vice šampion, tako nešto. Ne, vidio ono svjetsko prvenstvo što je bilo ma, brutalno. Ono je preozbiljan i onaj iskustvo preozbiljno za vas. Jebote, Veki je osvojio treći. Svakamo čast. Koliko je Veki imao? 4-5 mečeva? Četiri, ja mislim. Tako nešto. Veki će uskoro dođe pa ćemo pričati o tome. Morat ću malo da ga vrijeđam. Ali sam stvarno pokazao. Ma da, top. I što oni mečevi smo bili brutalni. Ono, baš no, tamo nema, nije bilo laganih, laganih mečeva. Da. Ti to naprimjer kad bi bilo 2-3 puta godišnje, to je iskustvo. Sad i da ti znaš unaprijed, lupam, šta kažu, u decembar ću to radim, da ti znaš kakav je pripremljeni to naš. Obično te amaterske mečeve, imate li neke amatere, imamo Vojčeta, veki, ajde dovedite ih za 10 dana se bi, da vi i bolesni, i povrijeđeni, sve i onda, ali ono, tako vidjet ćeš, tako će ti biti za profi, velike organizacije, velika lova i to nama zanisu i onda naš, short notice i uopće ti se KSV. Niko od nas nije radio KSV s full campa. Da, dobro, ali treba da si stalno ono, u treningu, maltene, ja sam non stop ono, i ustalio treningu. Vi ste stalno ustalio, stvarno, ono, mi vas i zajebamo i sve, ali vi stvarno ne propuštate trening. Koji god da je trening, da li je sigurno snaga, kondicije, da li je sa Savom, da li je, nemam pojma. Na jiu-jitsu, ja ne znam kad sam zadnji put, jedino sad ono kad mi izađe tako, inače odmah isto treniram kao i kad se spremam, samo što ono slabi intenzitet i to. Kad si ti počeo trenaš, s koliko godina? Sa 15, u CDS-u. U CDS, a šta te, šta si, kako si saznao za MMA i kako šta? Pa, brat, gledao sam kako se zove. Sad smo krenuli priču, skoro znam pačka, smo trenali na početak. Nema veze, samo rokaj. Ovaj, pa gledao sam, uvijek sam pratio te borilačke, brate, sporta, ali MMA me privuklo što je kompletan naš, ono, ja sam mislio kao kickboks, to je ono full, kao da, to je najjače, ali onda gledao sam neke filmove, gledao ovo i vidim, naš, ono, baci ga i dole, ima neke kao poluge, rol mi mu ruku, udara ga dole na podu, ja googlao kako se zove, šta, kako, i tu bio neki drugi s kraja, i kao, ima kao kod Pančevca, ja sam, ono, živio na 5 minuta tu. I, ja rekao, koja je to godina? Uf, brat, 2016. 17. Tad smo svi bili tamo, jel? Da, tad ste vi bili ono profi ekipa, svi ste bili, vas je bilo 20 profi ovaj, u ekipi tad. I ništa, ja otišao kako se zove na trening i krenuo polako. Još tad je bilo ono kao amaterska i grupa, nije sad bila koliko nas, ono da kažeš rekreativna pa početnici ovo, nego dve grupe, jedna amateri, jedni profi. Tako da, i baš su bili ono, mislim samo mi od početka držao treninge, baš su bili, ja. Bilo top. Bomba. Alo. 5-1. 5-5 iz Pečuljevce. Pitanja publike, može li? Može. Da li si spreman? Ali brzo prošlo, jebote. Pate, leti vrijeme. Leti vrijeme, moj Vojislave. 46 komentara. Ujebate. Evo. Srkile, šta te postaklo kreneš sa MMA i kakvi su ti bili početci? Pa postaklo me to da malo trošim energiju na nekom pravom mjestu. To mi se sviđa. A ne negde na ulici, negde gdje ne treba da mogu probleme da imam i to. Kako se zove, a početci ono, top iskreno sam. Baš sam, meni kažem, imao sam tu sreću da sam u pravu ekipu ušao, ono, da sam birao majke mi tada u to vreme, ne bi mogao bolje. M je bilo blizu na 5 minuta od kuće. M je ono Savo stvarno bio i tad, ono, posvećen i sve, još najjača ekipa, ja nisam ni znao, ja sam znao za tebe tad, Stošić i Đakića, nisam ni za koga drugo znao. I ovaj, i to je, i baš je bilo top, ono, najjači klub, najjači, samo da gledam tad vas, ja sam ostao 100 puta, vi kad imate sparing, smo imali tipa, ne znam, sat vremena pred vas, ja ono, završim tušine i gledam kako vi radite. Kako se nabadao. To. Inače, ovo nije stvarno fuš priča, sad što si rekao na početak, da si onaj krenuo da treniraš da bi svoju energiju trošio na pametne stvari. Ovo je stvarno savjet za sve žive, pogotovo za roditelje. Upišite dijete, muško, žensko, na bilo koji sport, samo da je sport. Ali bilo bi dobro da je neki, kažemo, grupni. Svi misle da ovo nije, da je ovo one man, job, ne. Ođe ti bez ekipe, ne možeš ništa, realno. Još kad vide da uđeš u dobru ekipu, pravo i vide da si smrad, ti sam, brate... Ti letiš, ma normalno. Sam vidiš da ti nije tu mjesto. Normalno. Koliko ih otišlo tako, koliko hoćeš. Vjerujte mi, 13, 14, 15 godina, dijete nek trenira, nek ima na pamet nešto drugo, sam igrica i ovih golana i... Još sad je dostupnije rvanje jiu-jitsu da kreni i ranije. Šta hoćeš? To ranije nije bilo, ti sad možeš upisati posebno rvanje, i jiu-jitsu, i boks, i kickboks, judo, šta god hoćeš. Ima klubova milion, normalno.
internet iskoristite da vidite gdje trenete, da ne završite kod nekog menadžera. Jer bilo i onih situacija. Da, ono je bilo... Ko ne zna o čemu je riječ, može da ukuca na Psiho TV, na YouTube kanal moj, da vidi menadžero, lažni trener Srbije, šta je radio. Idemo dalje. Ko ti, Ikica 22, ko ti je omiljeni trener? Savo Lazić. On ti je jedini. Dobro, Krki ti je da, strength and conditioning. Nikola Božić, Boža. I odmah pali vatru. Božo Trokut. Sa kim bi volio da se bori od regionalnih boraca? Pa ne znam, koga mi nađe, brate, ja ne biram. Koga mi bude našao, ja ću da se nabadam. Koga, kogod. Ko je Coja? Nema pojma. Kako iskustvo imaš Tajlanda? Ukratko. Top, iskreno. Top. I u svakom smislu top. Johnny, donja crta, BK. Znaš, taj BK možda Bernakal mu to znači. Može neki. Kolega kad je sledeći meč? Pa ne znam, brate, evo, čim ovo zalečim, nešto je bilo kao u junu, kod Čepe nešto u Slovačku, pa ako bude to, jer nije kao amatersko, nego ako to oni kao pozovu, ne znam ja kako to ide, tako da ako to bude mogo Savo da me ubaci, to ću da izrokam i normalno ovo sranje da zalečim, tako da možda jun, ako ne, onda ne znam kad. Ali do tada ću radim ono isto standardu, džiu-džicu, kickboks i to. Šta izleti? Diskustvo što izleti. Dejan, jo, sapunjaš ima čora. Sapunjam, brate, redovno. Jebote. Amin, go 7. Kakav osjećaj prijeći iz jedne male sale iz CDS-a gdje niste imali ništa, zagrada i tužna priča, i sada kada u Fight Company imate sve moguće uvjete? Pa, brate, iskreno, sad, ono, ima tu dve stvari, ono, na primjer, bitno je i ta ekipa, da li ti trenira u 2 kvadrata, brate, ili u 200. Tako je. Ali opet svakako nam znači, mi ono, brate, imamo sve, ono, i od saune do poravka, do dobrih uslova, do sprava, do onog tatamija, brate, tako da ima razlike, što su bolji uslovi, to bolje ćeš i da napredeš, realno. Boki Smalls, najbolji grappler na Tajland. Najbolji, pa onaj Ben Royle, da kažeš taj trener što je držao džužicu, on je baš ubica. A izgleda ako da prodaje lubenice. Bukvalno ima 70 kila, brat, još ne bi ni borac, ono vidi, ajde pušima i to. Brat, on je završavao. Kako bi se zajebao čovjek. Kako bi se zajebao. Kako bi se ja zajebao, nego krenem da ga mu šamačem, uzlizam, on me svuče napad i sila. I on je vane psije radio. A ne nekog civila da voti. Kava ti maj. Da li bi za 1000... Arnes Harbas, da li bi za 1000 eura izlomio Božo Trokuta? Bi, brate, tamo da kupimo novo... Za coma! Za coma da izlomim, da kupimo novog Peugeot i da garantiramo, napravimo deal. Šalim se, ne bi, Bože, no. Moj brat. Ovo su retardirana pitanja, to ćemo preskući. Evo ima jedno dobro. Dema Krema, gdje je bolja masaža, Rava ili Patong? Pa Patong, brate. Tu je neko sigurno ko uloži ko lagu u sebe. Neko ko zna. Neko ko zna. Evo, ko je Coja, može li pozdrav? Može, brate. Može, pozdrav za ko je Coja. Goša, pravi naš opet ići na Tajland? Pa da, 100%. Bajović, kako si zavolio me manist? No. Idemo dalje. Ova smaračka pitanja. To sam i Reković. Evo ga. Four men FC bez, nemam pojma. A kad kreću profi meče, vidjeli su profi karijeri? Kad ne. Ne skoro. Pa, nadam se u nekoj bliskoj budućnosti. Kraj godine, početak godine, rekli smo u toku emisije. A vidjet ćemo šta kaže coach. Možda budi imao prebačaj i mi da rekao, Vojče, ja mislim da bi ti trebaš godinu dana radiš. 2025. da je rok. Ono, imaš 100 meča, iski dan cijeli. Jo, evo ovako kaže. Matija Đurđević. Da li bi se radije borio za UFC pojas ili za neke ozbiljne pare? Pa za UFC pojas, brate. E, greška. To ću ti ja reći. Za UFC, brate. Mislim... Jesi vidio klip što sam pre neko već okrčio Tyson, kad mu dođe novinar kući, ono, 10 pojasa, ovaj kao, jebote ovo istorija, a Tyson uzme ne pojas, kaže, ovo je smeće, i samo ih baci. Skapirat ćeš za jedno 10 godina. Pa dobro, ne znam, meni, brate, ne znam, nekako UFC kad kažeš san. I sada, opet, iako si kvalitetan, brate, to će da doći će pare sad, ono... I vidi, ako se moriš za UFC pojas, normalno će mi para. Ali UFC pojas, definitivno. Rajović Nikola, s kim bi od poznatih ličnosti volio se boriš?
Uf, pa su, znaš koga bi iskrivio, brate, onog Straleta, onaj, tako da... Onog, brate, lika, on... Nemoj, tako... dobar je Strale. De, dobar onaj, brate. Ako je on poznat sad, ne znam, ali jeste pa sigurno influencer, stali. Pa ne znam, kako, ne znam kako sad se... kako se sad za nekoga kaže da je pa da li koliko ima pratioca, da li... Jer vidi, dobro, ti... poznati, ono, znaju ga sigurno neki, ono, TikToker, šta je, YouTuber. Ting-tonger. Slušaj, jer ti danas možeš da kupiš one pratioce. Pratioce, da. Dobro, ali znaju njega ljudi. Pa on mi je, brat, nekako antipatičan lik do jaja, brate, jer... Ono, ajde, ja poštojem stvarno kuđu, kavez i ko... Onaj, što si radio meč onaj Kovalenko, jebote, onaj dobio posle onog... Fedorov brata i još prvi mečova. Taj nije YouTube, brate, taj je borac. Onaj, kao YouTube, ubacuje se nešto kao radi on MMA, namešta mečeve. Još Kenjo nešto, ono, Balkan Info, brate, kao za nas, ono, borca. Ne znam, ni, ne znam kroz, ono, ništa kroz šta mi prolazimo. Ma znaš šta, ja sam njega upoznao, vidjeli smo se mi uživo. Pa on misli ću ga nešto, ali baš silo, da je dijete jebote, on ima lik 70 kila, ovo. Gdje ću malo tatira Straleta. Još mu znam mu sestru, jebar sam mu sa sestrom. Ja mu ne znam nikog, ja bih ga vratio. Prepolovio kako mi je iritant. Nije on mislio ništa loše, on je samo to htio malo da hajpuje, da malo imam svoje ime. Znaš, ja to više kapiram sve, vojče, vjeruj mi. Ali ako je neko bezobrazan i da vrijeđa i to je, onda bi muši zamotali u mašu. Evo je dobro pitanje. Marino Radanović. U kojoj organizaciji misliš započeti svoju profi karijeru i da li si već imao neke ponude za profi mečare? Pa imali smo par ponuda, sad koja organizacija, ne znam koja bude više, ono, koja bude najbolja ponuda u tom trenutku. Da. Ono kod nas sad ima, evo i MFC je sad organizovao profi mečevi, baš je bilo top. Imamo ja sam mi se oduševio. U Srbiji ođeli. I FNC, SBC, Armada, tako sve je to top. Je. Ono, koja bude u tom trenutku, ono, najbolja opcija, to ću da... Vidi, posla će bit. Ko će da radi? Ko će da radi? Ma mi kukaj, kad mi kažu nema posla, ima, brate, vidi, šta god hoćeš. Dobro što se ti naradio 70 metara. Ja sam radio, gulio sam. Jo, ovo smo već odgovarali, već smo odgovarali. E, ovo ime ne zanima. Lebagen, mislim se dobro početio jedan. To je prvo seksualno iskustvo. U, brate, pa sa 16 godina možda na dobro. Nekoj žurci. Na žurci? Da, da. Dobro. Bio s nekim drugarima na žurci, tu bile neke kamenjarke. To je ukratko nešto. Da, brate, jebiga, šta da se radi. Snalaženje. Snalaženje, borba. Mišljenje o Marku Bojkoviću. Top. Isto, sad smo i ovaj bili, ono, kad si radio ti Armadu, u ovom bilju, sad ću oni pričali. Novi Sad. Pa da, pričali malo, tako da top, ja mu želim sve najbolje. Sad ima ono meč kad na FNC-u, tako da mu želim sreću. Sve super. Ja mislim, ima baš malo debilnih pitanja. Čitaj, brate, sve, ako ima vremena. Zašto si ćelav, ko ti je frizer? Ono, ovdje ćemo da završimo priču. Ćelav sam od muke. Od stresa. Od stresa. Ljudi, hvala na... Hvala što ste gledali, a sad ide ono... Like, share, subscribe. Nadam se stvarno ste uživali. A što sam rekao i prošli put, i ako niste, zabolje me kurac, mi ovo radimo pa radimo. To je bio Vojislav Simičić. Imaš neki nadimak? Nemam, brate. Nemaš ovo nadimak za meč i to? Pa ne, znaš ko me prozvao, to mi se ono sviđa, ali i kaže ide Pitbull me Savo, prozvoješ kad sam bio mali. Vojislav Pitbull Simičić! Bila je to 11. epizoda. Hvala i vidimo se. Hvala tebi, Voski.